Neizvesnost vremena smrti. O svemu što može da nam se desi u životu, mi samo pretpostavljamo. A što se tiče smrti, mi smo u nju uvereni i to se vidi iz ovoga. Čim se dete rodi, njegovi roditelji već otpočinju da misle, da ga vaspitavaju, da će ono doživjeti starost, da će možda biti zdravo, bogato, pošteno, moćno, slavno, pametno. Sve ovo oni samo pretpostavljaju, ali zapitajte ih da li će kad njihovo dete umreti, odgovorit će bez oklevanja, da će sigurno umreti, samo ne znaju kad. Da li pre ili posle, u mladosti ili starosti, danju ili noću. Isto tako nijedan čovjek ne može reći da će živ dočekati večer ili sutrašnje jutro, zato što mnogi odlaze uveče na spavanje zdravi, a ujutru ih zatiču mrtve. A mnogi, ustavši zdravi, ne dočekaju večer. Baltazar, car haldejski, pirujući sa svojim dvorjanima, do iza ponoći bio je zdrav i veseo i uopšte ni pomislio nije na smrt, ali gle, pri najboljem raspoloženju pira, nevidljiva ruka piše mu na zidu smrtnu presudu. Mene tekle Fares. I Baltazar te noći bio je ubijen. Evanđelski bogataš, kad su mu prerodile njive, govorio je: razorit ću žitnice moje i načinit ću veće i kazat ću duši svojoj: dušo, imaš mnoga dobra i rezervi za više godina. Odmaraj se, jedi, pij i veseli se. A Bog mu reče: bezumniče, ovu noć uzet ću ti dušu, a što si pripremio, čije će biti? Sveto evanđelje po Luki, 12. glava. Da li je ovaj slastoljubac pomišljao da će ga smrt snaći te noći? Ne. On je računao da će živjeti još dugo i pritom raskošno i veselo i sve darove Božje da upotrebi samo za sebe. Prema tome, svi su ljudi nesumnjivo smrtni i moraju umreti. Ova istina potvrđuje se svakodnevno i svako minutno i ne potrebuje nikakve dokaze. Jer kao što čovjeku nije moguće da na drugi način dođe na svijet do putem rađanja od matere, tako nije moguće da onaj koji živi na svijetu nikada ne umre. Zbog toga, pošto ne znamo ni vreme ni mjesto gdje nas smrt očekuje, treba da se dostojno pripremamo da je sretnemo, ne sa strahom i užasom, nego pripremljeni za budući zagrobni život. Jer mi znamo da će naše duše i posle naše smrti živjeti večno i da je smrt samo prelaz iz privremenog života u večni, u kome ćemo primiti nagradu ili kaznu zasluženu u telesnom životu. Govoreći o tome da je smrt udeo svih ljudi i da je njen čas neizvestan, treba reći da je nekim pobožnim ljudima zbog njihovog svetog života po rukovodstvu Svete crkve bilo unapred predskazano na nekoliko godina, mjeseci i dana vrijeme i čas njihove smrti. Tako je svetom sveštom učeniku Klimentu, episkopu Ankirijskome, Gospod otkrio da će 28 godina stradati i posle 3 godine stradanja mučenički završiti. Svetoj Vasilisi bilo je predskazano na pola godine pre smrti da će pre nje u onaj drugi svet se preseliti device njenog manastira. U toku pola godine sve device iz manastira zaista umru. Pred smrt Svete Vasilise
Jave joj se u grupi sve device u svetlim carskim haljinama i progovore joj. Mi te čekamo, mati naša, da se zajedno s tobom poklonimo gospodu i caru našem. Pođi i predaj nas Hristu, kome si nas ti obučavala. Svetom Stefanu, episkopu Peremskom, bilo je predskazano o danu smrti 3 mjeseca ranije. Prepodobno Makariju Egipatskom, došla su 2 muža iz onog drugog sveta, Antonije Pustinjak i Pahomije, i rekli mu: Hristos nas je poslao da ti blagovestimo tvoj radosni svršetak. Od danas u 9. dan preći ćeš u večni život i mi toga dana doći ćemo ti i s radošću uzet ćemo te sa sobom, da zajedno s nama predstaneš vladičinom prestolu i naslađava se besmrtnom hranom. Mir ti. Posle ovih reči postali su nevidljivi. Kad je nastao 9. dan, pred svetog Makarija stao je heruvim sa mnoštvom anđela i rekao mu: Ustani, podražavaoče gospodnji, pođi s nama u večni život, podigni oči svoje i vidi koliko je poslano tebi bestelesnih sila i svetitelja od svedržitelja da bi te priveli k njemu. Pogledaj sabor apostola, skup proroka, mnoštvo mučenika, svetitelja, isposnika, prebudobnih i pravednih. Predaj mi dušu tvoju, koju ću kao veliko bogatstvo primiti i prošavši protivničke sile postaviti pred Božji presto. Prepodobni Jeftim je rekao je brati: U subotu ponoć odvojit ću se od vas, a učenik moj Dimitrijan u 7. dan umreće za mnom. Tom prilikom poučavao je brati ovako: Kao što je so potrebna hlebu, tako i smirenje, ljubav, dobrodetelji. Dušu i telo treba čuvati u čistoti, ići u hram Božiji na opštu molitvu. 3 dana pred smrt proveo je u hramu i u noć subotnu upokojio se. Posle njegove smrti učenik njegov proveo je na grobu njegovu 6 dana. 7. dana javio mu se prepodobni Jeftimije noću svetla i radosna lica i rekao mu: Hajde u pripremljen ti pokoj, jer je umuljen vladika Hristos da budeš sa mnom. Dimitrijan je došao u crku, ispričao brati i odmah potom upokojio se i bio pogreben do groba svoga učitelja. Prepodobnom Jovanu Kušćeniku bilo je na 3 dana ranije predskazano vreme smrti. Ako nam po osobitom i milostivom promislu Božijem nije otkriven čas smrti, to mi tim više treba da se brinemo i molimo o tome da bi kraj naš bio bez bola i miran i da bismo dali dobar odgovor na strašnom sudu Hristovom za život pravedan na zemlji. A za ovo potrebno je da se neprestano sećamo časa smrtnoga i u slučaju pada u greh da se brzo ispovedimo pred svojim duhovnim ocem, ne odlažući pokajanje dan za danom, kako se to čini usled naše lenjosti i bezbrižnosti. Ima vremena za pokajanje kad dođe starost, tako se kaže. Ali ovako govore samo lenjivci i nerazumni, jer ako ne znamo ni to da li ćemo dočekati sutrašnji dan, kako možemo da do starosti odlažimo svoje popravljanje i pripremanje za smrt? Ko nam je rekao da smo dugovečni? I osim toga, zar nam se često ne pruža prilika da vidimo mlade ljude oprhrvane teškim bolestima
kojima nije do oplakivanja grehova, pošto je duša stradalnika zauzeta užasom same smrti. Kakvog obraćanja Gospodu, kakvog pokajanja za učinjena dela može biti onda kada telesna stradanja dovode čoveka do besvesnog stanja ili do stanja slabe svesti, uz to bez hrabrosti i snage. Ne, treba se ranije pripremati za smrt. Tada ćemo se i mi bolje urazumljevati mišlju o smrti i više plodova sabrati za večnost. Tek tada mi ćemo raspoređivati svoj život tako da nam nikada neće izgledati strašan prelaz u večnost. Pri svakom susretu sa jačim iskušenjem, pred strašnim izgledom smrti, gasće se u nama porušne strasti, a čisti je plamen ljubavi prema Bogu goreće u nama bez gašenja. U svima delima svojim sećaj se svoje smrti i nikad nećeš sagrešiti, rekao je mudrac.